Članovi glavnog odbora Srpske napredne stranke u subotu su jednoglasno izglasali odluku o ujedinjenju sa Srpskim patriotskim savezom, a lider SPAS-a Aleksandar Šapić izabran za potpredsednika glavnog odbora naprednjaka. Mnogo je pitanja za Aleksandra Šapića, koji je naš gost ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas naših. Hvala. I srećan vam rođendan. Koji po redu? Dame se ne pitaju, vas sve. 43. Lep rođendan. Da, i danas ste u akciji, iako je rođendan, i ovih dana u velikim akcijama. Gostujete, imam utisak, svuda gde vas pozovu, i na televizijama gde se ne baš u hvalospevu priča o vašem ulasku u SNS. Šta vi imate da kažete za sve komentare? Neki od komentara su, eto, promenio se preko noći. Mislite li da ste se promenili, da se vaša politika promenila, ili kako će to izgledati u narednom periodu i zašto je bilo logično približavanje SNS-u? Trudim se da gostujem svuda i na televizijama koji su više i na onima koji su manje naklonjene i mom radu i uopšte politici koju zastupam. Sada, upravo na ovim televizijama koji su, mogu slobodno da kažem, profilisane antirežimski zvanično, sam rekao da ja hoću dolaziti, ali da ne očekuju da sam spreman večito da dolazim na linč i na streljanje i da se stalno nešto branim. Na kraju kraja ja se bavim ovim poslom gde želim negdje da afirmišem svoj rad, gde pored, naravno, odgovora na svako pitanje ili nekih nedoumica ili čak i optužbi, želim da govorim i o nekim afirmativnim, konkretnim i dobrim stvarima. Ukoliko me budu zvali samo da bi iz tog ugla posmatrali moj rad, onda neko ko me gleda kada dolazim u medije bi zaključio da ja u stvari ništa dobro ne radim, nego samo se branim. Ja sam upravo i govorio kada pričam o tom objektivnom novinarstvu. Okej je. I svakako da svaka televizija ima neku svoju politiku. I to je sad, nažalost, ja ću reći, nažalost, trend koji nam dolazi sa zapada, kao i sve, da je sve manje objektivnih medija. Vi ste vidjeli u kampanji koja je bila za predsjedničke izbore američke, gde objektivno novinarstvo je nestalo i to je svima bilo u redu. Postojali su jasno ko dan. Dve informativne službe, demokrata i republikanaca, jedna CNN, jedna Fox, i uopšte nikoga nije bilo briga šta je istina. Važno je bilo ko će na kvalitetniji način da provuče svoju informaciju i da kreira svoje javno mnjenje i svoju istinu. Ja mislim da to nije dobro i da se tome treba odupirati koliko god možemo, iako to očigledno jeste trend, pa smo tako i mi došli u tu situaciju da postoje mediji koji podržavaju više rad vlade i, da kažemo, državni i antidržavni. I šta je problem? Ja sam to govorio baš i tamo kad sam bio, reći ću i to ovdje kod vas, da vaša televizija je vaš vlasnik, on to barem nikada nije ni krio. I ako vidim, naročito u posljednje vreme, da ovdje imaju prilike da se pojavi ljudi, ako žele da dođu. Sad druga stvar je što oni to, što je to sad njima ispod časti, žele da budu prisutni u medijima, ne žele da dođu na medijsku kuću koja ima veliku gledanost i koju ljudi veruju. Pa kako on kaže, pa kako onda misliš da budeš prisutan i da te ljudi čuju? Ali sad ajde to na stranu. Postoje drugi koji sebe predstavljaju kao objektivnima i koji vrednostni sud donose na osnovu svog stava. I sve ono što iskače iz tog vrednostnog suda tretiraju kao notornu laž i neistinu. To je po meni problem. I mislim da je u redu da se kaže mi smo antirežimski mediji, pa onda kad gledate naše vesti, onda iz njih možete zaključiti da u ovoj zemlji nikad ništa dobro nije urađeno u posljednjih 10 godina. Pa sam ih tada ja pitao, pa dobro, recite mi, je li uradio Vučić nekad slučajno nešto dobro? Mislim, po zakonu vjerojatnoći mora nešto slučajno da uradiš dobro. Posto vas kada gledamo, nikad ništa. I to je onda, tu se dovodi u pitanje, kako vam kažem, bilo koja informacija. Čak i kada osporite nešto s pravom, onda se dovodi u pitanje da li je to istina, ako nikad ništa ne zna. Tako je. Neke informacije su od životnog značaja, kao što je priča o vakcinaciji. Evo i sinoć je predsjednik pomenuo naslovnu stranu, čini mi se Lista danas, gde se priča o tome da nikad manje vakcinisanih, i on je rekao da to nije istina i to pogrešna poruka se šalje ljudima. Tu nema priče o objektivnosti. Tako, i destrukcija jedna. Znate, vi kada trujete stalno javno mnjenje, prosto, kako kažem, ovo je naša zemlja, ovdje mi svi živimo, bez obzira na naša politička opredeljenja, različitosti i tako dalje. Neće ovdje, mislim, u atmosferu društvu kreiramo mi, vi, svi oko nas. I tu je nešto što, mislim, to je nešto na što smo zaboravili. Samo da se vratim još na ovo vezano za ta moja gostovanja. Ja idem svugde i trudit ću se svugde u buduće da se pojavljujem i nekako želim svojim primjerom da pokažem, da mislim da možemo da razgovaramo i da zastupamo različite stavove na jedan civilizovan i normalan način i da tu, i da eto, ako bi to nešto značila neka promena,
da i to bude moj doprinos negde našem javnom mnjenju. Aleksandar, kada ste osjetili da je važno, iako kao opozicionar, da ipak pronađete to o čemu ste rekli, postoji nešto dobro i u vladajućoj garnituri, i kada ste osjetili da je to možda i dobro nekad kad se poklope stvari da zajednički odradite i da to ide... Pa vi ako prvo, malo pre Irina pitala, pa to nisam završio, kao kad ste se promenili, šta ste promenili. Ja svoju politiku menjao nisam. I bitna je ona 2016. godina na koju su možda mnogi zaboravili. Bila ideja vaša, možete i da ponovite. 2016. da. Ja sam 2016. godine na Novom Beogradu pobedio i tada sam ponudio Srpskoj naprednoj stranci da uđemo zajednički u koaliciju. Vidim da, nažalost, neki mediji ne slušaju dobro šta kaže, pa kažu nudio ujedinjenje. Nisam mogu da nudim ja nikome ujedinjenje, prvo što Srpski patriotski savez tad nije postojao. Drugo, ne može manji da nudi ujedinjenje veće. Ali sam nudio koaliciju na Novom Beogradu zato što sam smatrao da bi bilo za Novo Beograđane bolje da imaju jednu vertikalu vlasti sa gradom i republikom, jer daleko više stvari možete da uradite. Nismo se tada dogovorili jer ljudi iz Srpske napredne stranke s Novog Beograda da su tada došli meni s nekim uslovima. Ja sam to javno rekao, odbio i ušao u vlast sa Srpskom radikalnom strankom i izgurao taj mandat. Ali šta sam hteo da kažem? Mislim da ja nikada, ili sam se trudio da čak i onda kad promenim neki svoj stav, da za to imam argument. Nije strašno reći da ste pogrešili. Pa ja sam loše procenio priču oko Beograd na vodi. Mene nije sramota to da kažem. Ja nisam verovao u Beograd na vodi. Tada sam podržao čišćenje te zone tamo i tog područja koje je zaista bilo potpuno zapušteno i bilo je po svim aspektima neugledno i nebezbedno. Ali nisam verovao da tu uopšte ima šanse da nastane nešto ovako. Naprimjer, Dragan Đilas ga je prepoznao tada. On je sa Vučićem tada pregovarao Beograd na vodi kao gradonačelnik, samo ne znam šta su među vremenu desilo. Ja ga nisam prepoznao, ja danas kažem da je to bila moja greška, loša procena i šta je tu strašno i šta je tu sramota. Znači, nije sporno da kažete kada ste pogrešili, ali isto tako da se meni imputiraju neke stvari kako sam ja ne znam gde prebegao, preletao. Ja sam 2013. podneo ostavku na sve funkcije u Demokratskoj stranci. 2000. to je pre 8 godina. Znate, dvoje ljudi se upoznaju, pa naprave dete, pa dete umeđu vremenu pođe u školu pre 8 godina. Toliko se stvari umeđu vremenu dešavalo. Krenuo sam svojim putem, trudio sam se zaista da nikoga ni ne vređam, ni ne etiketiram, nikada ni sa kim nisam ulazio u neke saveze, borio se na svoj način kako sam znao i umao za svoje mesto pod političkim suncem i dočekao negde ovu 2021. godinu sa poprilično jasno profilisanom i nacionalnom politikom i lokalnom politikom. Ispostavilo se umeđu vremenu da je politika koju je vodio Srpski patriotski savez poprilično slična ili ista u nekim stvarima sa politikom Srpske napredne stranke. Došla je ta ponuda od predsjednika Srpske napredne stranke, ja sam je prihvatio. Sad, zašto se u ovom momentu iznenađuju, sablašnjavaju ili mene napadaju ljudi koji su 7-8 godina pokušavali mene da prikažu kao jednog potpuno marginalnog i trivialnu političku ličnost, to je pitanje za njih, a nije za mene. Ali vi možete sebe kažete da ste dosledni. Evo, ja sam spreman da stanem iza svake stvari koje sam govorio ranije ili tamo gde sam promenio stav da kažem koji je razlog. A znate što sam još primetila? Pored toga što gostujete na svim televizijama i svuda gde vas pozovu, videla sam da komentare na društvenim mrežama koji se ostavljaju ispod nekih informacija koje postavljate ne brišete i kada su negativni i kada su pozitivni. Mnogi to profilišu i drugačije rade. Pa ne brišem zato što prvo svako u tom komentaru kaže više o sebi nego o tome koga komentariše. Postoje jedini komentari koje me pogađaju i koje možda nekad skidam. To su vezani za humanitarnu fondaciju Budi human kada se dele dezinformacije. Znači, kako humanitarna fondacija uzima procena 20%, 30%. Kada otvorite sajt imate na sredini ovoliko, kaže 0% humanitarna fondacija. Ali to su te zlonamerne stvari i tu sam možda najosjetljiviji i mnogim ljudima sam ja u životu oprostio svašta nešto, život mora da ide dalje. Ali oni koji su pokušavali na različite načine da ugroze rad te fondacije od koje sam se ja drastično distancirao posljednjih par godina, jer Irina zna kad je to sve počinjalo. Kad je sve počinjalo. Tako je bilo i ambasador sam te humanitarne organizacije i zaista nikad nijedna mrlja nije tu postala. I onda kada sam pozivao ljude da ukoliko imaju zamerke, obratite se tužilaštvu, policiji, tamo, pa nek oni ispit, nemojte kroz medije. Kroz medije ćete uneti jednu nesigurnost među ljude koji treba da pomognu i nećete načiniti zlo meni nego onima koje se pomaže. Na to sam osjetljiv i možda tu nekada odreagujem još uvek onako previše emotivno. Ovo drugo jednostavno svako o sebi više govori, tako da šta ali sada, uvek mi je to zanimljivo pitanje, kako ti, pričamo o lepšim stvarima, kako se ti osjećaš to prvi put si osvojio srca Novo Beograđana, pa to je u redu, isplivao. A onda, što je tebi svojstveno, i dao dobar poen, dobar go. A onda dođe novi izbori, pa opet. I ljudi su zadovoljni. Uglavnom, ja sam Novo Beograđanima sam čuo lepe stvari o tebi.
ponekad i neka kritika koja je bila konstruktivna. I nije to bilo nešto... I čini mi se da je prvo na opštini Novi Beograd kod nas krenule besplatne ekskurzije, izleti za penzionere, škole jezika. I to su mnogi prepisali, da kažem, pod navodnicima, a znam da ste To sam pozdravio zato što mislim da je to dobra stvar. Zašto? Pa dobra je stvar da preuzimo jedni od drugih dobre stvari. Zašto? Pa valjda to jeste svrha bavljanja ovim poslom. A i to je najmoderniji deo grada i grad budućnosti. To je svakako da predstavlja zadovoljstvo kad su ljudi zadovoljni onim što radite, ali jednu odgovornost i obavezu više za ono što vas čeka u budućnosti. To sam jedan mandat prvi u red, a posle dolaze drugi, treći. Posle dolaze drugi, dolaze neki novi izazovi. Vidjet ćemo šta nas čeka u budućnosti i da li ću imati priliku i mnoge stvari koje se radi u Novom Beogradu da radim nekom drugom mestu i da primenim neke stvari zahvaljujući nekim većim i snažnijim resursima, ali u svakom slučaju dokle god se budem bavio ovim poslom, trudit ću se da budem merljiv. Problem političara je što nisu merljivi. Te velike priče, to neko, znate, naučiti nekog da lepo priča i da bude elokventan, kako to i nije neki preterani problem. Ali ostaviti nešto, kako kad i to je tačno. Ali ostaviti nešto iza sebe, biti merljiv u poslu kojim se bavite, to je najteže. I to je ono što se i danas tema Aleksandra Vučića, može nekom bude simpatičan, antipatičan, fizički mu se dopadi ili ne, ali postoje evidentne neke stvari koje su ostale danas iz njega, koje će biti iza njega i za 50 godina. Znači dela, a ne reči. Trudim se da budem merljiv, trudim se da iza mene ostaju neke konkretne stvari, rezultati tog rada. Ono što je najvažnije da ljudi koji ti daju poverenje, građani ove zemlje zbog kojih se bavimo ovim poslom, osjećaju benefite toga što radimo. Ukoliko toga nema, verujte, džaba vam sve velike priče. Imali smo na našoj političkoj sceni dobrih i oratora i simpatičnih ljudi i lepih ljudi i zabavnih koji posle određenog vremena, ukoliko nisu iza sebe ostavljali neki konkretan trag i rezultate, jednostavno ljudi su prelazili preko toga i tražili novo. I ukoliko nisu bili vredni i pokazivali da kroz rad šta mogu da postignu, čini se, mnogo vas pitaju o tome kako su vas dočekali. Pa se vrlo vodilo računa o tome ko je sedeo dok je aplaudirao, ko je stajao dok je aplaudirao i do vas su dolazili, pretpostavljam, takvi komentari. Kako se vi osjećate? Kao da ste dobrodošli? Pa znate šta, meni je Vučić rekao 2-3 dana pred glavni odbor da na 169 opštinskih odbora koji su imali zahtev da se oglase, to jest da ocene rad svih funkcionera stranke i prosto to je bila jedna njihova stranačka aktivnost, da ni na jednom od tih 169 odbora kroz zapisnike nije bilo zamerke na ujedinjenje sa Srpskim patriotskim savezom, što je bilo zaista neverovatno i onako pozitivno mi iznenadilo. To je sad jedan parametar. Drugi parametar je da na tom samom skupu zaista i atmosfera bila lepa, prirodna. Nisam osetio, teško je govoriti o sebi na objektivan način, nisam osetio nijednog trenutka neku vrstu nedobrodošlice, šta više. Jer sada, mislim da je na meni i na svima nama u budućnosti da kreiramo što kvalitetni odnos i da na osnovu svog rada i rezultata negde krčim svoj put, pre svega kroz srpsko društvo. Ja sam to i tamo govorio na tom sastanku, naročito na zatvorenom delu, a posle sam dao izjavu za medije. Ne smemo nikad da zaboravimo da ne postoje stranke u Srbiji zbog sebe, nego zbog Srbije. Znači, ne postoji Srbija zbog stranaka, nego stranke zbog Srbije. Stranke su instrument u jednom demokratskom društvu da nešto konkretno uradite, da ostavite za sebe. Ukoliko to zaboravite i postane vam rezultat stranački cilj sam po sebi, tog trenutka gubite svoju suštinu i ne možete da opstanete na srpskoj političkoj sceni. To je važno stalno ponavljati. Mislim da Srpska napredna stranka toga svesna. Dobra stvar koju sam također vidio na tom skupu, to je da su se otvorili objektivni problemi i suočavanje sa njima. Vučić je neko koga poznajem svakako, ali jednu njegovu osobinu koju mislim da sam do sada dobro upoznao, to je da nikada ne okreće glavu od problema i da ima izuzetno kvalitetnu percepciju, objektivnu stanja stvari. Čak i stvari koji mu ne idu u korist. Čak i tamo gde ne pokazuje da vidi, on vidi. Čak i tamo kad ne vuče odmah neke poteze. Jer znate, vi da biste povukli određeni potez, on je uslovljen raznim stvarima. Nekada ne možete ga povučete jer će povlačenje tog poteza otvoriti neke druge probleme. Ali njegova moć da percepira na jedan objektivan način stvari koje se oko njega dešavaju u društvu je jedna, ja mislim, čak i Božji dar, pitanje koliko može se nauči i to je nešto što on pokuša da prenese na Srpsku naprednu stranku. Ja sam prisustvovao toj diskusiji posle gde to nijednog trenutka nije bilo sklanjanje pod tepih bilo čega i to je jedini način da svoj potencijalni problem sve su teme na stolu. Tako je, da ih okrenete u svoju korist, da rešite što pre problem i da nastavite dalje. Tako da ja bih zaista, eto, moj prvi taj kontakt je bio pozitivan.
Očekuju nas ta skupština stranke, to je taj kongres u oktobru, očekuju izbori na svim nivoima unutar stranački u septembru mesecu i postavljanje novog rukovodstva na svim nivoima i ulazak u izbornu kampanju. Uglavnom, Primer Novog Beograda, gde ste vi na čelu dugo godina, može da bude i konstruktivan za neke opštine i u gradu. Jeste razmišljali o tome? Pošto vas percepiraju kao čoveka koji će dosta pažnje posvetiti i energiju uložiti u Svakako da grad. sve dobre stvari sa Novog Beograda treba da pokušaju da se primene u drugim opštinama i obrnuto. To nikad nije dolazilo u pitanje. Ja sam ranije i zamerao nekim gradskim funkcionerima da onog momenta kada dobijemo i završe se izbori i kad dođemo na izvršne funkcije, tog momenta više mi nismo stranački funkcioneri, već smo gradski i državni funkcioneri koji tu radimo u ime naroda i sutra na kom god mestu se budem nalazio neću biti predstavnik samo onih ljudi koji su za mene glasali. I oni koji za mene nisu glasali. Morate i tako da se postavite. Tako da ja taj problem nikad nisam imao, niti ću ga imati i sarađivaću uvek sa svakim ko je u ime našeg naroda dobio određeno poverenje da sprovodi neke stvari. dobro, rekli ste sarađivaću uvek sa svakim. Uglavnom, oni koji vas podržavaju vole što često nemate nepromišljene izjave, ne padate u vatru, vrlo ste tolerantni, staloženi u svojim izjavama, ali gospodin Šešelj je baš na tom mestu sedeo, čini mi se, pre 2 nedelje, kada je rekao da ona vaša izjava u vezi sa tim da ne bi se sarađivali u budućnosti sa Goranom Vesićem je vaš prvi gaf. Ne znam, jeste to čuli i kako to komentarišete? Dobro, gospodin Šešelj ima pravo na svoje mišljenje. Koji su i mi, tako je. Ja se do sad nisam savjetovao sa Vojislavom Šešeljom šta ću u svom životu raditi, a... Mislite li da je to gaf ili Ne, to nije bio prvo iza? nikakav gaf. Te izjave se napravila, dobio je potpuno dimenziju koju ja nisam dalje teo da idem, krenuo se pravi reality. Ja mislim da u jednoj tako velikoj organizaciji od 700.000 ljudi, koji ima toliko veliko poverenje ljudi i toliko veliku vlast, pa naopako kad bi svako sa svakim mogao da bude najbliži saradnik. Pa ja sam potpuno siguran da vi u ovoj ovde kući niste, pa vi imate svoje najbliže saradnike, a što ne znači da sa nekim drugim s kim niste blizak saradnik ne radite zajedno u interesu ove kuće. Znači i sa onima sa kojima ne mogu blisko da sarađujem, ne mora da bude zla namera, prosto niste na istoj frekvenciji. ne želi da sarađuje sa mnom. Ne želim, prosto znate šta, sa nekim možete, s nekim ne možete, s nekim imate, na istoj ste talasnoj deživnoj frekvenciji, ali to apsolutno nema nikakve veze da li ćete raditi zajednički u interesu i svoje organizacije i društva i naroda. Tako da davanje tome, tu reality dimenziju, vidjeli ste, ja sam odmah stao. Drugo, svako ko ima bilo koji problem sa mnom, a deo smo iste organizacije, mi ćemo to rešavati u okviru organizacije. I to sad Vojislav Šešelj, on brine malo o sebi više, o svojoj stranci. Dobro, ali bili ste u koaliciji. Ali jako je jedna još važna... Ne, nisam imao nikakve problema sa njima na lokalnom nivou. Ja sam više puta hvalio Srpsku radikalnu stranku u Novom Beogradu. Oni su recimo 2016. pokazali veliku po meni jednu svest o situaciji u kojoj se nalaze i rekli da bez obzira na nacionalnu politiku, lokalna politika je nešto drugo. I mi smo postigli lako dogovor oko saradnje u Novom Beogradu i mislim da smo dobro vodili Novi Beograd te 4 godine. Imamo još malo vremena, jako je važna tema vezano za sve pritiske da 15. juna prizna Kosovo. Lajčak i Palmer su već u Prištini i mnogi kažu da je to deo strategije da se izvrši najveći mogući pritisak do sada. Bili smo svedoci pritisaka i prethodnih, provokacija takođe. Kako vi posmatrate tu situaciju? Očigledno je da se situacija oko Kosova zateže i oni su verovatno čekali da konačno ta prištinska vlast dobije jednu stabilnu većinu koju su dobili sa Kurtijem. Doduše daleko ekstremniju kako stvari stoje. Mi smo mislili da su Tači i Haradinaj najekstremnija, a videli smo da je Kurtijeva politika daleko ekstremnija nego svaka prethodna. Procena očigledno tih nekih evropskih zvaničnika da sada treba izvršiti pritisak neće biti lako i to je razlog više da budemo svesni situacije u kojoj se nalazimo i da barem oko nekih stvari, bez obzira možda na političke unutrašnje različitosti, postignemo neki nacionalni konsenzus, jer svakako da svakom našem predstavniku u ovom momentu, predsjedniku Vučiću ili onome ko bude bio na tim razgovorima, bi daleko lakše bilo da odbrani naš i državni i nacionalni interes ukoliko bi znao da iza njega stoji većinski deo srpskog naroda, bez obzira na političko opredeljenje. I ja bih zaista volao da mi kao narod dođemo do tog nivoa svesti, da počnemo da razlikujemo neke stvari. I da tamo kad je u pitanju naš državni nacionalni interes, bez obzira koga predstavlja, da iza njega stanemo, zato što ukoliko tu lekciju ne budemo naučili, a kroz istoriju smo znali par puta da padnemo na tom polju, onda ne možemo da očekujemo da ćemo sutra biti tretirani od bilo koje čak i velike sile kao ozbiljan narod i ozbiljna zemlja, a mi to jesmo, naročito u regionu, i pokazali smo posljednjih par godina da politikom koju vodimo, ekonomskom politikom, onda i
mogu slobodno kažem, razvijenju kvalitetnih međukomšijskih odnosa, da jesmo narod i da jesmo zemlja bez koje nema stabilnosti i mira u ovom delu Evrope i potpuno sam siguran da će tu činjenicu uzeti u obzir i oni koji odlučuju o sudbini sveta. Ali treba i izdržati sve te nemilosrdne pritiske koji će biti na predsjedniku Vučiću u narednom periodu. On i sam rekao da je ovo vrlo izazovan, vrlo težak period narednih dana i isto da prokomentarišemo da su i Grci i dalje da unapređuju odnose. To su ti pritisci o kojima sam govorio, koji kreću sad. Znači, oni sada rade na Grčkoj, koja je bila izrečito jedna od 5 zemalja Evropske unije koja nije priznala Kosovo. Pokušavaju da vrše pritisak kroz njih. Tako je, ali koriste svoju, prosto znamo kako je situacija Grčka zemlja koja mnogo zavisi od Sjedinjenih Američkih Država zbog problema s Turskom koji imaju, ne mogu sebi da dozvole bilo kakva, žargonski rečeno, tu neka nedoumice ili različita mišljenja od stava velikih sila i to je još jedan način na koji će se pokušati se izvrši pritisak na nas. Zato kažem, neće biti lako. Predsjednik Vučić je prvi tu na udaru i znate, nekada se treba staviti u njegovu poziciju. I to je ostati pridobran, ostati miran. Da vas ne povuku najniže neke ljudske strasti i emocije. Znači, nije nekad lako odgovoriti na provokacije. Nije nekada lako... Posjetimo se u Sloveniji pre nekoliko dana. Na prvom sastanku sa... Posjetimo se mi u Srebrenici pre par godina. A znate šta? Pa ono proći i posle 5 dana pozvati Bakira i rukovodstvo Bosne i Hercegovine u Beograd i primiti ih kao najrođenije. Pa znate koja to unutrašnja snaga treba? Zašto? Zato što da biste zaštitili interes našeg naroda, pošto mi smo decenijama unazad, a mogu da kažem i vekovima, često znali da tu svoju emociju ne obuzdamo i onda posle se to slomi preko kičme naroda. Znači, moramo da vodimo računa, a pritom da ostanemo i dosledni i tvrdi kada treba. To nije lako i zato mislim da bi trebale da postoje teme oko kojih ćemo imati nacionalni konsenzus i da ćemo dati podršku ljudima koji brane državni nacionalni interes u međunarodnim institucijama. A još je jedan problem, možda za neke, za nas naravno uspeh, što je Srbija postala ekonomski snažnija. Srbija više nije zemlja koja je ponizna, koja nekog sluša, koja se izvinjava za nešto što je njoj učinjeno, potpuno iz drugog ugla i drugačije se nastupa, drugačije se brane svoji stavovi i možda sve to utiče na neke druge da vrše pritisak. Kad ste ekonomski snažniji, onda imate priliku da budete dostojanstveniji, to mi inače u životu. I mislim da se mi tako u skladu s tim i ponašamo, ali pritom nijednog trenutka mislim da ne ugrožavamo bilo čiji nacionalni interes, da nikoga ne vređamo i da smo čak mi ti koji propagiraju jednu mirnu politiku u regionu, politiku otvaranja granica, protok robe, usluga, kapitala, ljudi. To su stvari kojima mi težimo jer verujemo da smo na takvom jednoj utakmici, na takvom jednom tržištu, da ćemo uspeti da isprofitiramo više za svoj narod. Pomenuli ste utakmice, tu vam je uvek negde sport u glavi. Šta ste iz sporta uneli u politiku i čega se ne odričete? Ja sam uneo sve iz sporta. Ja ne mogu da unesem i slikarstvo, pošto slikarstvo ništa ne znam, nisam nikad slikao. To je deo moje ličnosti, deo mog karaktera. Normalno, znate šta, u životu, inače, metodologija postizanja uspeha u svakom poslu je svugde ista. Različiti su samo mehanizmi i instrumenti. I ja ne mogu da se ponašam drugačije nego što se ponaša u sportu. Normalno da danas imam druge mehanizme i instrumente. Normalno da sa godinama i sa iskustvom dolazi neko sazrevanje i neka vrsta tolerantnosti koju možda nisam imao kad sam bio mlađi, ali ja svoj karakter ne mogu da promenim. Moje pitanje za kraj je da je uvek važan rezultat na kraju. Kako ste uspevali da to uvek... Ja sam bio siguran kad je lopta u vašim rukama, a neka je situacija dobra, to je gol, to je rešenje situacije. Nije baš bilo uvek, ali sam se trudio da bude uglavnom. A ja moram da pričam jednu simpatičnu situaciju. Pre, mislim, 2013. je bila jedan plesni šou koji sam ja vodila. Aleksandar Šapić je učestvovao. Ja nisam mogla da verujem da je neko toliko posvećen zadatku koji dobije. I sad dobijete ča-ča-ča, salsu, kostimi budu vrlo neobični. Sve je prihvatao i bio dosledan toliko, 24 sata je vežbao svaki plesni korak. Jel vam nedostaje to vreme? Tad smo bili... Ne nedostaje mi, zašto mi je bilo izuzetno teško, ali sam smatrao... Ali neka vrsta zabave nedostaje. Smatrao sam da čovjek ukoliko ima cilj, ja sam tad imao cilj, tad je počela tek humanitarna fondacija i to je bio humanitarni šou. Rekao sam sebi da želim da pokažem da i kad za nešto nemate afinitete, interesovanja, možda čak ni talenta, ukoliko ste uporni, da to ako ništa drugo možete da dostojanstveno odradite. Ja sam sve te plesove koje sam radio, nikada nisam promašio ni jedan takt, ni jedan ton,
počinjao sam i završavao, baš kad je počinjala i završavala pesma. Puno je to iziskivalo rada i truda, ali sam... Ali jednom je bila greška režije, pa si se pravio da je sve u redu, ali na kraju je ozbiljna nervoza bila. Sećam se i toga. To je sve normalno, tako je. Hvala najlepše na ovom gostovanju. Ja malo vi, malo ti. Nisam ko Milomir Marić, on je uvek na ti, čak i sinoć. Tako da je to. Ali je činjenica da si te kvalitete izgleda Šapićeva uočila pre predsjednika Vučića, znaš, i on je studirao. Kako ja već imam sa ocenom bilo koga. Pa ne, te kvalitete stabilnog čoveka i pouzdanog. Dobro, nastavljamo dalje. Šta rekoš iz reči je kratka pauza.